Dobro jutro. Ko to radi? S kosačicom nešto? Karantinu? Vikend? Dobro jutro ljudi, upravo sam se probudio pre 15 sekundi i danas sam snimam full day eating, ali će biti u kombinaciji sa day in life, tako da očekujte možda čak i mega vlog. Snimat ću vam sve i svašta, idem sad da se umijem, stuširam, napravit ću kafu, popit ću prvo, to jest prvu stvar koju ću raditi, ću popiti malo veću količinu vode. Možda čak to bude i nazor, jer uopšte nisam žedan ujutro, ali treba da se hidriramo. I ovaj, nakon toga idem da napravim kafu. Kada napravim kafu, onda idem da se brijem glavu, malo da sredim bradu. I to je to. Vidimo se kasnije. Evo ljudi, ko nov sam čovjek, gotovo tuširanje, gotova ta jutarnja rutina u toaletu. I ono što sam podelio sa vama, to je konačno da vidite model mašinice sa kojom se brijem, sa kojom brijem glavu. Bukvalno mi treba, ali bukvalno 6-7 minuta. Znači samo pređem cijelu glavu i laganica. Inače bih plaćao koliko 300-400 dinara frizeru da mi to radi, ovako štedim i mogu svaki dan da to radim. Sad ću da pređem na neke stvari o kojima nisam pričao jer nisam ih ni imao. To su neke, da kažem, neki hemijski preparati za izgled, za kožu, za brijanje itd. Jer uvijek sam bio onaj tvrdoglavi, neću kažem bosanac, ali navikao sam malih nogu da kad me zaboli zub, recimo, da stavim luk, popijem rakije malo, da utrnji i to je to. Nikakvi gelovi, malo vode ili ne znam ni ja šta sam stavljao, neko ricinusovo ulje, čini mi se kosu i tako nešto, nešto. Uglavnom samo da je najjeftinije i ne zanima me to. Umivanje sa sapunom, a kaki, nikad. Tako da evo sad sam odlučio da malo uložim sebe, naravno pored čitanja, komunikacije sa ljudima, kako se razvijamo duhovno, emotivno, generalno psihološki, tako ćemo isto da napredujemo i sa tegovima u izgledu. I sad ću krenem jednostavno od parfema, jer od njega je sve počelo. To je ovaj Straight parfem. Zaista lepo miriše. To mi je kupila devojka. I sviđa mi se miris, jer generalno ne znam da sam u životu imao. Mislim da nikad nisam kupio parfem. Mislim da sam dujaka dobio par puta od mame, od tate i tako. Znači nikad nisam ulagao u te neke stvari. Rekao sam sad hajde da uložim. Ipak bit će prilike da se pojavim u nekoj emisiji, nekom podcastu, da imam, da se lepo jednostavno predstavim, da lepo izgledam. I krećemo na dezodorans, naravno isto Straight, ovdje piše Rise, jako lepo miriše. Opa. Ok, i kad sam već kod Straighta, svidjela mi se ta marka, pogotovo što su crna pakovanja. Ovdje imam gel za tuširanje, isto Rise, jako lepo miriše. Baš lepo miriše. I da završimo sa Straightom, baš sam juče kupio ovaj stick. Dobar je. Tako da, eto, uložio sam u to. Da, juče sam kupio, dakle,
ove tri stvari. Sad sam pokazao ovaj stik. I, dakle, ovo prvi put u životu kupujem, to je krema za telo, odnosno mlijeko, mlijeko za telo. Ovo, zašto? Shontao sam da mi je koža nekad suva, ne znam zašto, ali vjerojatno to je normalno kod muškaraca. Ono sam primijetio da tamo davne 2015. kada sam radio u fabrici testa, samim tim fabrici brašna, radio sam na utovaru brašna koji curi iz cevi i uvijek sam bio sa ovog brašna i sjećam se da kad se umijem, lice mi tako bude suvo jer ta prašina 8 sati ili koliko već traje smena mi upija svu vlažnost lica i tako bude suvo, izađem napolje i samo se nasmeje malo i pukne nešto ovdje. I napolje bio mraz, zima. Tako me bolelo lice da sam tad uzeo, nećete vjerovati, svinjsku mast i mazao sam lice. Zašto? Zato što sam čuo od tih nekih radnika da oni to koriste jer je svinjska mast kao najsličnije naše maste. Ne znam koliko tačno, ali nebitno. Sada kada mogu da priuštim, naravno da uzem prave stvari, uzem sam Nivea Body Milk, stavim malo na ruke, na telo i zaista lepše izgleda koža. Mislim da sam ovu kremu koristio jednom u životu, a to je na prošlom bodybuilding takmičenju. I baš samo što sam je jednom koristio, telo je zaista sijalo, koža je bila zdrava, što ćete sad i vidjeti. I eto, vidjet ću sad kako će mi utisci biti nakon korištenja, nakon nekog vremena i vjerojatno ću opet da snimim klip i da kažem detaljno šta mislim o tome. I imam kremu za lice. Samo da imam gdje, evo, Zlaja se zove, krema za lice. Evo ovako izgleda. Mislim da je nešto italijansko. Jako lijepa krema, neutralna. Nisam neko ko voli da onako miriše na 10 različitih mirisa. I ovo je neutralno, baš sam pitao devojku me posavjetuje i ovo je neutralno, znači nema mirisa. I to je to, naravno nema šljokice. I to je to, ljudi, podelio sam ovo sa vama. To je neki moj stak trenutnih, ne znam koliko su za hemijskih proizvoda. Vreme je da napravimo kafu i sad ćete vidjeti kako izgleda epizoda Snalaženje sa Sašom Lazićem, epizoda 0. Ajde, sad ću da vam pokažem u čemu se radi. Ovdje imam šolju sa kafom, nadam se da vidite. I nemam kuvalu i nemam džezvu. I ono što ja uradim, što se setio, to je da u šerpi, naravno, sipam malo vode da provri. I to ću ovdje da sipam i da promješam. I eto kafe. Naravno treba ovo. Evo ga, ko bog. Dakle, vreme je sad za kaficu i pokazat ću šta ću odmah da radim. Dakle, ovo vam je neka moja rutina. Volio bih da izaberem neku drugu reč osim rutine, jer rutina je nešto što vam je ušlo pod kožu, što ponavljate iz dana u dan. Ja se trudim da ne budem robotizovan, da ne radim svako jutro iste stvari, nego jednostavno da ustanem. I prva stvar koja mi padne na pamet, a znam da je bitna, treba da odradim, po nekim naravno hronološkim redosledom, krenem da uradim. Uglavnom to bude da napravim krevet i ovo sve što ste do sad vidjeli, napravim kafu i onda kada popim kafu, onda mi sinu neke nove ideje, recimo za video, recimo nešto kreativno, jer ja sam izabrao takav život da mi je svaki dan kao novi i zato što sam kreativan i uživam u svakom danu, to je ono što sam ja izabrao. Sad ću pijem kaficu i odmah ću da se bacim na čitanje knjige, pokazat ću vam i koju knjigu čitam i onda posle toga ću već morati da se bacim na montiranje ovog videa, jer danas snimam ovaj video i ću danas da ga izbacim. Vidimo se, ljudi, malo kasnije. Čuo sam da ovo nije loše staviti u oči. Plašim se. Opa! Znači, da. Nisam ga većinom života voleo zato što me podsjeća na dane kada sam učio protiv svoje volje. Verujem da se dosta vas prepoznaje u tome. Kada su u pitanju ti
srednjoškolski dani, kada smo počeli da izlazimo, da se družimo, kada smo videli te neke nove lepe stvari, ljubav, devojke, neki sport i tako dalje, i onda učenje nam je bukvalno samo smetalo, odnosno čitanje. I zato do pre 5-6 godina, kada sam planirao da čitam, uvijek mi je bilo teško, jer nisam volio da čitam. Sada se to naravno promenilo, tako što sam našao među vremenom neke knjige koje mi sviđaju, iz kojih sam dosta toga naučio, i zato volim da počnem dan tako što čitam. E sad, naravno, ne bude uvijek to slučaj, nekad ili zaboravim, ili zbog loše organizacije, neke hitne stvari, to preskočim. Ali sada, kako traje karantin, naravno imam više vremena, iako snijam svaki dan, trudim se da bar pročitam 2-3 strane. Ono što čitam ovaj period, to je knjiga Budimo ljudi, Život i misli patrijarha Pavla, Jovan Janjić. E sad, ja sam odgovorio dva puta u dva Q&A klipa kada je u pitanju religioznost. Da li sam religiozan ili nisam, ja sam rekao, ne volim da se etiketiram, da odem u jednu i drugu krajnost, i nema neki odgovor. Dakle, negdje sam između, a ova knjiga je zaista sjajna i verujem da iz ovakvih knjiga možete jako puno naučiti, pogotovo kao neki, da kažem, kao neka biografija, posebno u prvom delu knjige koju sam pročitao, o odrastanju patrijarha Pavla, tačnije Gojka, kako se zvao, i jako mi se sviđa sve to. Volim da slušam te neke istinite, te neke realne stvari, kako je on odrastao, kako je imao te neke probleme u životu koje je prevazilazio, potom kako je pravio sebi odeću, obuću, i zaista uživam čitajući ovoj knjizi. Također, knjiga je ilustrovana, i zašto sam izabrao baš ovu knjigu, vjerojatno ne bi nikad izabrao ovako da je kupim i tako dalje. Jednostavno, ovo je poklon od dragog prijatelja, to je Nikac od Rovinja. On je snimio sa Nikolom Bogdanovićem jako sjajan spot, i naravno mi smo se tu šerovali, on je meni rekao da me dugo prati, i kad sam išao u Beograd da se sretnem sa Nikolom Bogdanovićem, da se vidimo, da se družimo, i on je bio tu i proveli smo sjajan dan, i donio mi par knjiga i neki CD jednog domaćeg rock benda koga volim, a to je Goblini, čini mi se, ili Bijesovi, i napisao je ovdje poruku: reči nisu potrebne, dovoljan je naslov, hvala na svemu, Nikad od Rovinja. I zato sam htio da ispoštujem čovjeka, da pročitam ovu knjigu. Najkasnije što sam počeo da čitam, sjajna je, i bit će zaista teško da je pročitam, zato što vidite dok sam stigao, tek sam negdje na 50. strani, slova nisu baš nešto krupna, dakle neka sredina, ali sviđa mi se što nisu onako žute strane, ne starinske, nego bele, prija za oči, pogotovo ovdje kada na ovo moje mjesto dođem i kada prozor osvjetli knjigu. Ok, ja se bacim, pročitam bar par strana, vidjet ću kako ide, da ispijem ovu kafu, i nakon nekog vremena kafa će me onako baš pokrenuti, i onda krećem da montiram video, da snimam ostale scene, i želim namjerno da odugovlačim sa pričom, jer to je ono što i vi tražite, što ja želim, da malo više obogatim opisivanje nekih stvari, i naravno da što duže traju ovi klipovi. Ako ste došli do ovdje, hvala vam, ima još dosta toga. Vidimo se kasnije. Ok ljudi, evo, jedna realna situacija, tamo što sam... Tamo što sam krenuo čitam knjigu, setio sam se da danas imam Skype druženje na Patreonu sa ljudima, znači svi koji me tamo prate, sa njima, sa svakim od njih pričam jedan na jedan na Skype-u. To večeras radim, dakle subotu večer, kraj dana, savršen kraj dana, i ono što uradim, to je snimim jedan tajni vlog i objavim u 12 sati, gde i najavim to Skype druženje, to mi je neka rutina i zaista mi prija. I tu obradim jednu temu. Ono što sam danas obradio, to je inspirisan ovim početnim kadrovima ovog klipa, to je lična higijena i ulaganje u sebe u tom smislu. Tako da, eto, možete me posjetiti na Patreonu, gledajte neke tajne vlogove, mislim da ih ima oko 35. Tu sam snimio neke onako kompleksne vlogove kad sam putovao negdje i tako dalje, neke svoje emocije i neka moja razmišljanja iznosio tamo.
i ima naravno i dosta programa treninga besplatnih koje sam pravio, recimo jedan koji mi se jako sviđa, to je full body za teretanu, malo napredniji, dakle ponedeljak, sreda, petak, tri treninga, ali na svakom treningu naravno radite celo telo, a recimo ponedeljak je akcent na push, dakle od 10 vežbi, 6 vežbi je za push i onda recimo 2 za pull i 2 za legs. Onda recimo utorak je legs, akcent na legs, da odradite celo telo opet i onda petak je pull. Tako da odradite celo telo, svaki mišić 3 puta nedeljno, što je jako super, tako da možete posjetiti, imate još gomilu programa, kombinacija snage i upper lovera, tako nešto, imaš kombinacija upper lover i push pull legs, na moj način, i naravno komunikacija neograničena sa mnom preko inboxa, jer na drugim društvenim mrežama skoro pa ne mogu da stignem jer snimam svaki dan. Tako da bacite pogled, svašta nešto zanimljivo i naravno da se čujemo preko Skype-a, malo da se ispričamo. I ono što mi je najbitnije kada pitam Skype druženje, tu ne pričamo o meni, nego jednostavno želim da pričamo o vama, da ja vas ispitujem, pogled na život i tako neke stvari, i onda svake subote neki update da mi dajete, jer jako lako zapamtim svakog od vas i možete naravno zajedno sa mnom da napredujete. Eto ljudi, posjetite, odvojite par minuta, bit će prvi link u opisu klipa. Ja se idem da objavim taj tajni vlog, pričao sam veoma lepo i jedva čekam da vidim šta će komentari reći, da se malo dopisujem sa svima vama koji me tamo pratite. Ok, sad im to uploadujem i onda se bacam malo na čitanje i onda prelazimo na obroke. Evo nas ljudi u nastavku vloga. Ti ove bokserice. Nisu male bokserice, nego veliki čovjek. Obrok, 4 obroka u toku dana i sad ću pokazati kako najjednostavnije da sklopite obrok za masu, da bude jednostavna, da bude clean. Naravno, za sve vas koji volite da to bude jednostavno iz dana u dan, da se na neki način osnovne namirnice ponavljaju, sad ću vam pokazati kako ću ja raditi u narednom periodu i objasniti šta korigujem namirnice da bude malo raznovrsnije. Ono što je meni najveći problem, verujem i vama jer mi pišete često, to je sale, ne mogu da jedem svako jutro jaja. Recimo 5-6 celih jaja, to je zaista puno, a jaja su super kada je u pitanju izvor proteina, kada je u pitanju izvor zdravih masti, naravno zdravih masti, nemojte gledati to loš holesterol, gledajte to da je dobar i samim tim puno kalorija ako želite napredujete. Ono što sam ja skontao, to je da recimo 3 ili 4 komada veoma lako pojedem, a kada je u pitanju 5 ili 6 koliko je treba da unosim, teško, smuče mi se bukvalno. Prvo što radim kada ustanem, ne jedem jaja, nego šejk napravim. Šejk, kombinacija voća i povrća i malo hidrata. Osam pahuljica, recimo 80 grama, jedna cela jabuka, jedna cela banana i briketi spanaća, čak 4 stavim. To bude zeleno, baš puno vitamina, minerala i to popijem na prazan stomak. Druga stvar koju uradim, to je omlet. Znači ovdje fali proteina, fali masti, znači fali generalno kalorija. Više smo se fokusirali na mikronutrijente, sad idemo na makro, sad idemo na ove veće koji su u stvari tu najbitniji za izgradnju mišne mase. E sad, 6 jaja nema šanse da pojedem, posebno posle ovog šejka koji me onako zasiti. Ono što ja uradim, to je da razdelim ovo na pola i prebacim ova 3 jajeta za večeru. Jer uveče ne jedem puno hidrata, što znači da se fokusiramo na masti koji su bitni za hormone tokom noći, a i da se uspori cijel taj obrok jer masti se sporo razgrađuju i kako bi se hranili i oporavljali mišići u toku cijele noći. Znači 3 jaja imam ovde, omlet lagano pojedem, uveče pošto volim jaja kao što sam rekao i uveče imam isto omlet. Ono što ću raditi sa ovim prvim jajima, to je dodat ću sira. Ovo je Gouda sir, on se topi i kad se stavi u omlet i kad se raseče viljuškom omlet, sve onako curi, bude preukusno. Tu naravno nekad ubacim paradajz, krastavac, cveklu ili kisele krastavce i ovaj prvi obrok mi je savršen, kompletan, sve bukvalno imam. Prelazimo na drugi deo, što je i suština ovog mog klipa, to je ono juneće, odnosno pileće juneće meso koje sam spomenuo u pre 3-4 vloga, ne mogu da setim kad. Pola je za mene, pola je za slogu i od ovog ću napraviti nekoliko pljeskavica. Sada pravim po 3 pljeskavice, znači oprilike po 170 grama bude jedna.
i stavim u rernu na 190 stepeni 18 minuta. Znači uopšte ne dugo, kako ne bi bilo suoparno, i to ubacim u rernu i ovdje imam mnogo, mnogo proteina i uz to jedem uglavnom pirinač, 250 grama. Znači jedan obrok mi je pola od ovoga, znači 250 grama mesa i 250 grama mesa, to su dva obroka, isto tako i pirinač, 250-250. Znači kada završim ovaj prvi obrok, imam pola kile pirinča da pojedem dva obroka i pola kile mesa. I to mi je jako jednostavno jer ja mogu pola kile pirinča odmah skuvam i da jedem kad mi se jede. I uz to, ono što je jako bitno, to je da naravno mešam povrće raznorazno. U današnjem primjeru su rotkvice i zelena salata. Često ubacim kupus ili neko smrznuto povrće iz kesice. Tako da rotiram povrće baš dosta. I to je to. Između ova dva obroka, između drugog i trećeg obroka mi je trening. Znači pre treninga uglavnom ne jedem mast, nego jedem hidrat i protein. I posle treninga naravno lagan za varenje hidrat i opet protein. Ovo mi se jako sviđa, je kombinacija crvenog mesa i pilećeg mesa, tako da ne jedem samo piletinu ili samo junetinu. I sviđa mi se ukus jer je prebrutalan. Stavim tu neku začina belog luka, bibera, soli itd. To je to što tiče ovog drugog i trećeg obroka i dolazimo do posljednjeg obroka u toku dana koji će mi omogućiti da budem u suficitu, opet jaja. Kada jaja napravim, odnosno omlet, onda stavim malo ovog sira, mešani sir kriška, veoma je slan, tako da ga uzmem veoma malo i ono što ubacim ovdje to je kikiriki, orasti plodovi, naravno još masti kako bi dobio na lak način puno kalorija i ubacim možda i jednu ili dve kriške ovog tost hleba. Čisto malo, malo hidrata da pogura ovaj protein. Tako da, to je to ljudi, ovo je veoma jednostavna ishrana. Možete da je probate. Ako naravno ne možete da jedete svaki dan isto, onda korigujte meso, jedite tunjevinu umjesto posljednjeg obroka, protirajte, ali zaista vidim veliku budućnost kada je u pitanju moja ishrana u upravo ovom načinu. Iskreno. Dakle, to je to ljudi, evo ja ću sad naprijed pljeskavice pa ću vam još i snimiti kako to izgleda na kraju. Vidimo se. Ok, ljudi, gotovo je da vidimo šta smo radili. Naravno, nemam rukavicu. Pošto nemam rukavicu, vrijeme je za improvizaciju. Ljudi, da li ste vidjeli u životu veće ćevape? I sad ću među vremenom da pojedem, popijem ovu supicu iz kesice. Dodat ću malo bibera i možda paradajz soka i recimo možda pešuna, belog luka i tako. Zavisi šta ima. Evo ljudi, dolazim polako do kraja klipa, hoću to prije ga završiti kako bi krenuo da ga montiram. Ovdje imam nešto veoma zanimljivo. Sloba i Srki su juče išli da kupe neke namirnice, to jest preključe i naletali su na ovo, pa mi Sloba uzeo jedno, kaže da nije loše. Keks, mlečni napitak, 50 grama proteina ovdje ima. Ovo ću popiti u sklopu cijele ove ishrane što sam spomenuo sad, mora se bulkuje i posle ovog ću vjerojatno ići da treniram. Danas će mi biti posljednji trening kako treniram kući i od ponedjeljka krećem da treniram tartanu. Čekaju vas konačno pravi snimci, zgurali smo ovaj period, ne mogu da verujem, da sam snimao svaki dan 37 ili 38 dana. Zaista sam ponosan na sebe i ponosan sam na vas što ste bili tu. Evo ništa, degustacija na mom kanalu. Jako lijepo izgleda. A ovo mi se baš sviđa. Baš mi se sviđa. To je to ljudi, dolazim do kraja ovog klipa. Nadam se da uživali, nadam se da vam se svidjelo ovo moje pametovanje oko ishrane i oko svega ostalog. Veoma sam raspoložen jer je lep dan. Iako ne mogu napolje da odem. Ali jedva čekam ponedeljak, konačno teretane se otvaraju, ne sve, ali mislim da većina. I ja idem u privatnu teretanu, tako da svakako neće biti ljudi i potrudit ću se nešto da snimim. To je to ljudi, hvala vam puno na gledanju i vidimo se naravno u novom klipu, a sutra ide live, nedelja, uveče, otprilike 8, pola 9, 9, zavisi. Ne znam kad je dnevnik, da li je dnevnik u pola 8 pa da ga izbignem. Tako da to je to ljudi, hvala vam puno gledanju, lupite neki like, komentar i vidimo se sutra. Ćao!